Gasi se Agencija za privlačenje stranih investicija i promociju izvoza SIEPA i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, a te poslove preuzima Ministarstvo za privredu i Agencija za privatizaciju. Objavio je ministar Saša Radulović. Osniva se i Komora stečajnih upravnika. Sektor koji će obavljati posao SIEPA koštaće 5 puta manje, kaže ministar. Sljedeće godine biće smanjeni budžeti za plate svih agencija i ministarstava, a obustavljaju se podsticaji investitorima za nova radna mesta. SIEPA navodi da se nad njom sprovodi institucionalizovani mobing. Sve firme u restrukturiranju dostavile su lične karte, ali samo 50 je zadovoljilo postavljene uslove, a ministar ih je ponovio. Ta preduzeća imaju finansijski izveštaj. U tim finansijskim izveštajima stoje brojevi, vrednost nekretnina, vrednost obaveza i tako dalje. I onda smo tražili da za svaku tu stavku dobijemo spisak detalja o tome o kojoj imovini se radi, koliko je svaka pojedinačni deo imovine vredan, odnosno koja mu je vrednost u knjigama, da bi brojevi mogli da se sabiraju i da znamo tačno o čemu se radi. Ukupno 35 javnih preduzeća koje su predala lične karte nisu zadovoljile uslove. U Srbiji je 153 preduzeća u restrukturiranju i još 419 u raznim fazama privatizacije. Za sve je ključan proces u 3 koraka. Prvi, čist bilans sa fer tržišnom vrednošću imovine, tačna slika imovine. Drugi, konverzija potraživanja, odnosno obaveza u kapital. Treći, privatizacija. Direktori koji dobro rade svoj posao će biti imenovani za zastupnike kapitala. Oni koji ne rade svoj posao kako treba će biti smenjeni i bit će dovedeni novi. Danas smo na sajtu ministarstva objavili javni poziv za prikupljanje pisama zainteresovanosti svih koji žele da preuzmu posao vođenje subjekata privatizacije. I 153 koji su u restrukturiranju, ovih 419. Očekujemo da prikupimo njihove CV-eve, predloge rada. Država će u saradnji sa bankama obezbediti kredite po nižim kamatama. Vlada je formirala i radnu grupu za strategiju oporavka FAP-a i odobrila program viška zaposlenih u Galenici.